A, brate, idem u pljačku, napokon. Nova godina, ej, sretna nova 2022, ja mislim. I lipo, idemo na novu godinu pljačkat malo. E, za kursu, pa magdane, pa lipo, ali ako bude koga unutra. A što ako bude koga unutra? Pa mi smo kriminalci, ne trebaš kroz zeleno. Koje su ono to vodite dere? Što je ono? Okej, ja ću. Ko će ić? Ja ću. Okej, ja držim revolver. A neću to. Okej, ulazim. Ej, ovo je pljačka! Ajde! Davaj! Ajde. Čekaj da mi da, gospodin. Ajde! Bravo! Progledao sam ti kroz prste. Prolazi, prolazi! Biži od policije! Jesam, jesam, ne brin. 1500 dolara. 1500 dolara. Dobro je. Ja ću pozvat policiju. Ja ću puca. Čekaj. Ništa, nisam pogodija. Nisam pogodija. Ovo je kao video igra, kao ni GTA 5 što sam igra. Okreći to! Ubiću te! Okreći! Ja moram izaći sad. Moram. Okej, ja ću se kalašnikom sad. Uzimaj. Ubijaj. Hvala šefe što se mi... Ajme, da to je moj! Ma ja, kada sam bio mali! Ja. To mi učeš. Oprosti, ali... Zaboravili se nešto! I ovo čudna pljačka! Šep Luka, vrate! Ovo je jako čudna pljačka. Ja sam doslovno u policijskom autu među njima. Ja nisam u kombiju. Mene se zaboravili. Ja sam u policijskom autu, daj do... Ja ću se policijski kombi. Ja sam u policijskom kombiju. Ja sam u policijskom kombi. E, ovo je dobro. Pogledajte, hoćete vi kod mene, ovo je sve jako dobro. Vi to dis. Ako želiš bolješ kod mene, za kur ja imam policijski kombi armored. Vijesti su došli, neće me reklamira. Okej, ali ja još nisam pobjega. Ne smij se uspaz, ako će me ulovit. Ja bježim.
Bježi. Ja strašao s policajce jednu automatsku, ali izgubio sam metaka za nju. Izgubio sam metaka, više nemam. Ja bježim, mene su izgubili sa radara. Izgubili su me sa radara. Ne mogu još dugo izdržat. Ulovit će me kad tad. To je to. Nisam, lovej me. Oči, zove se oni spili leteći auto po mene. Mi su probili gumu. Bježi! Di ću pobjeć? Pukli su mi gumu. Upamo! Čumriću! Hoće mi koji Virtus mi malo pomoć. Dođi za mene. U pomoć. U pomoć, u pomoć. Ko s koje se dite ovo dere? Što je ovo? Neko vanka. Ajde, vozi pomoć. Jo, meni umrići, ja ovdje u kombi, a vi se tamo vozikate. Bolje da se ja predam. Ja se preda, evo. Ja sam se preda. Jel idem opet u neku pljačku, ne razumijem. Ozbiljno, ajde. Dođi se po mene. Oko. Hoće, hoće ja opet ići u pljačku, ali vi to i ti ovaj put moraš ići. Zgazija me auto, shit. Od koje to pljačke kombi? Ok, sad svi... Ja ću tjerat ovog da... otplati svoje dugove i...
A ja ću ga tjerat, da mi ga, ja ću ga ubit. Ja ću ga ubit. Dobro, ja ću ga ubit onda. Dobro, ja ću ga, ne, svi će, moraju svi vidit pljačku. Znaš, kroz prozor, mi smo imao vanka, jel? Okay. Za koliko ćemo mi ispavat ovdje? A što ne bi svi? Može, znači svi po jedan put. Svi po jedan put. I onda slavimo, sutra onda slavimo. Mislim da bi brzo trebali, brzo bi trebali spavat, brzo bi trebali ići leć, ili tako? Ja mislim da bi ti trebali, mislim da je već 10 minuta prošlo, iskreno. Ma dobro, to tema za ovo. Nije baš, to ćemo, to... Sutra ćemo, Ja, mi gledamo. Ajde. Ajde, ja ih pucam. Dajte mi nešto malo brže. Da ih ja mogu sve istriska. Tenk. Uzi! Uzi! Ok, SMG, ja mislim da je ovo SMG. Čekajte, ja ću za svoj revolver. Stari moj, ja. Pute madre. Evo, mikro SMG ću za... Gdje je više policija? Evo ga, tamo su. Ka ja. Aj ja. Lako noć. Aj lako.